koja je od koja lepša, a ja još uvijek nisam dovršila ni šminkanje, ni oblačenje, tako da sam u strašnom napadu panike, hoću lepo da izgledam, tako da će mi Anneli biti poslednja gošća, posle režija ako budete želeli, ako budete mogli, budete, budemo, budeli, budemo videli, da pustite ostale muzičke numere, ja ću s Anneli da završim emisiju, Janjuša kao i uvek nije pridružio s Anneli, da im postavim par pitanja, ima prava da ne dođe, ja ne mogu nikog na silu da teram da dođe u moju radio emisiju ako ne želi. On nijednom nije do sada došao, Anneli me je uvek ispoštovala. Anneli, dobar dan, kako si? E, dobar dan, Miljana, evo samo da čestitam ja velikom šefu rođendan, da se danas svi lijepo provedemo i zabavimo, koliko je to moguće, eto. Pa, okej sam. Šta želiš velikom šefu? Pa, želim mu svu sreću, zdravlje i sve ostalo. Još puno uspješnih projekata. Tako je, iako znamo da je veliki šef jako onaj uspješan. Šta još neće da izmisli taj čovjek? Dronove, možda sljedeći, ko zna. Ko zna, možda neki leteći auto. Kišu izmislio čovjek, pada nam kiša, pušta kišu. Sve od takvog čovjeka, mislim, u pozitivnom smislu je sve moguće. Nego da ne komentarišamo mi koga ne treba. Kaži mi, da li gde je cenjen, tu je precenjen, da li mu je pala kruna, da li je Janjuš tvoj lažni kralj? E pa, Miksi, onaj, ne bi o tome, odmah sam ti rekla da... Pa o čemu hoćeš da pričamo, o Alibabi? Ne, onaj, možeš me pitati... O Marinku. O odnosu, kakav je, i to je to, sad o krunama i toga mi stvarno nije nešto, ne osjećam se... Nećeš o kruni da pričaš. Psihički sam onako baš... Ne mislim, naravno, da me Janjuš ne shvati, njegova ćerka se zove kruna, ali u pesmi... Pala ti je kruna lažni kralju, da li je on lažni kralj zapravo? Ne interesuje me, Miksi... Ko te ne interesuje, Janjuš? Nikakve krune, ni to. Trenutno sam sa njim ok, korektno, ono, ne svađamo se, mislim da smo prevazišli te svađe. Da li ti interesuje, Janjuš? Kao partner, ne. 100% si sigurna. 100%. Ne deluješ mu ubedljivo. Pa dobro. Nema ništa od pomirenja. Ne, ovako, najbolje je ovako kako je trenutno, da se ne svađamo, sve jedno drugo smo izgovorili, mislim da... A šta ako se baš danas pomerite na rođendan velikog šefa? Ma, slušaj, Miksi, da ti kažem, ja... Neću da služim, odgovori mi. Šta da ti... Šta ako se baš danas pomerite? Pa, govorim ti, korektni smo odnosima, tako da mislim da se nećemo pomiriti, da je najbolje za oboje da ovako ostane. Jer još malo je ostalo do kraja, sad da se svađamo tu, još ovaj naredni period, videli smo sami da... je maksimum posljednje vrijeme kad se pomirimo, 2 dana je maksimum što bi opstali zajedno, tako da... Što bi izdržali da kažeš. Da, tako da ne treba nam to sad da dalje ulazimo u sukobe, da se vrijeđamo, ovako je korektno, možemo nekad i porazgovarati, to sasvim korektan odnos. Ja ti fali on. Mislim da je tako najbolje i da nema potrebe da se nastavlja to i na polju, da se nešto svađamo, pljujemo, želim mu sve najbolje od srca. Imali smo mi i lijepe momente, tako da ja stvarno ne želim više o njemu da pričam ništa loše, niti da odgovaram na neka pitanja u kontekstu loše. Niti smatram da je loš, niti smatram da se takviči, niti smatram ništa. Želim mu sve najbolje i to je to. A čim si to provukala, znači da smatraš, ali da ne želiš da... Ne smatram. Konflikt. Ne, a čim me ne dira, čim me ne dira, ja ne smatram ništa, neka me ne dira, neka me ne vrijeđa, ja ništa neću smatrati. On je loptu spustio, kao što vidimo već nekoliko dana. I ja sam isto, ja se nadam da će tako ostati s njegove strane. A jel ti fali on? On jel ti fali? Pa naravno da mi fali, mislim. Naravno, da mi fali, volila bi da... Kad gledaš i razmišljaš o njemu. Pa volila bi da više pričam sa njim i to u tom kontekstu sad. Na koji način? Dosta smo se povrijedili jedno drugom da bi možda falili u nekom ljubavnom tom. Ali kao ovako neko s kim mogu razgovarati mi fali. Fali ti on? Da. Mislim, kao ovako da sjednem sa njim, da se postavljam, da smijem. Da, ali ne u ljubavnom, iskreno smislu. Jer nekako me sve ovo... dotuklo i povrije. Nekako me sve... Zasitila sam se tih i psovki, svađa, svega toga. Nešto i sve se svodi, i ovi parovi kad pogledam kroz kuću, sve se svodi na neki nešto seks.
Tako mi se to ogadilo. Da li si vaš odnos u poslu, mislim na poslednje pomirenje, sve ono, seks i posle seksa ništa? Pa dobro, znamo svi da smo imali taj odnos. Jedno veliko ništa. Taj odnos i da smo sutradan raskinuli, tako da mi se to isto nekako ogadilo. Ogadilo mi se. Taj uopšte pomena, ne samo za nas, nego sve se svodi, evo, svaka tema na seks. Da, reci mi ovako, kad svedeš utiske, s obzirom da je Asmin Alibaba skoro gostovao u studiju i da si imala suočila si se sa njim, došlo je do suočavanja između vas dvoje. Reci mi, sada kada si svela utiske, kada je prošlo neko vreme, šta bi rekao, šta bi mu poručila? Ništa, ne zanima me taj čovjek u životu. Ne zanima me. Nije ti teško ovako? Ma, što se njega tiče, ne zanima me. Očekivala si. Što se njega tiče, nije mi teško sekunde. Ne zanima me taj čovjek. Nek izađe iz moga života i iz svega moga i ne zanima me. Ne zanima me ništa, ni bez djeteta, ništa me ne zanima. Apsolutno ništa, jedna mrvica, jedna doza nečega da me nešto zanima više. Vidimo kako si se uzbudila sada kada pričaš o njemu. On je rekao, Anneli kad laže, viče. A o Janjušu si jako staloženo pričala. Pa baš i o Janjušu kad sam ja ovdje pričala, kad se uzbudim, kad me nešto... Ne, mislim sad u emisiji. Sad? Sad. Govorim za, ja kad sam iskrena, onda kad neko izazove reakciju, kad sam iskrena. Znači on izazove reakciju. Kad Janjuš objašavam neke stvari, kad ja počnem ono da vrištim, to je ono iskreno iz mene kad izlazi. Da. E, sad sam smirena što se tiče Janjuša jer smo ugasili te neke... Loša stvar što su se izdašavale. Da, i totalno smireno pričam. A o ovome ne želim da pričam uopšte. Ne zanima me čovjek. Ne postoji iza mene. Jednostavno prekrižem. Uopšte mi nije u malom mozgu. Jel si besna? Ma nisam, nije mi u malom mozgu, Miljana. Jel si ljuta? Ne, ništa nisam. Sve rekao svojim rečenicama kad je izjavljivao za svoju čerkicu da nije njegova, da liči na drugog čovjeka. Da, o čemu pričamo, ljudi? Ja ne znam ko od vas može da pomisli da ja imam neka osjećanja prema takvom ljigavcu. Taj čovjek ne postoji i ne želim više da pričam o njemu. Ne želim pričati o njemu. Opiši je Asmina u tri reči. Ljigavac, odvratan, lažov, manipulator, prevarant, polirant, simulant. Patološki lažov, možemo da gledamo i opisni primjer. Ne znam, nemam riječi za njega. Odvratan, nogavan. Samo kad se sjetim, fuj, evo. Fuj i tu završavam temu Asmina. Kogod me pita u kući nešto na temu njega, rećem odmah da mi se ne priča o njemu. Ne zanima me, zgadilo mi se to što je izneo za dijete, da liči na ziku. Ali samo ti znaš kad svetla se ugasi. Ne, u malom mozgu mi nije čovjek. U malom mozgu, Miljana, u malom mozgu. Ja priznajem prije i kad me Darko piše... Želim da ti verujem. Eto. Drugo, treće. Šta drugo, treće? Drugo, treće, šta se dešava kod tebe? Fali ti Nora, juče su te mnogo uzimirila pesmice. Da, juče sam preplakala pola dana, fali mi Nora, one pjesmice su me dotukle... Pjesmice, sve koje ja njoj puštam, koje sam je puštala. I baš sam ono, od jutro, ujutro su nam puštali te pjesmice. Dobro, sad nećemo da plaćemo. I navečer isto i baš sam bila loše ono. Lepo izgledaš. Baš sam loše bila. Za mjesec dana svi idemo odavde, hvala Bogu. Da, voljela bi je vidjeti, ne znam, eto, voljela bi da je vidim, da je zagrlim, da je izljubim, onako, eto. Još teže bi ti bilo kad bi otišla, veruj mi. Znam po sebi. Ne mogu sebi da dođem, popijem lek za smirenje i jedva se vratim. Kaži mi, Anneli, šta očekuješ? Lep provod, bit ćeš vesela, naravno, danas. E, pa vidjet ću koliko mogu, bit ću vesela. Komentariš da se o hipotetičkoj tvoj trudnoći, sad mi ti kaže koliko mogu. Da li postoji mogućnost da si trudna? Da li ti kasni ciklus? Miljana, ja sam popila tabletu koju sam popila, ona poremeti taj ciklus, to je sasvim normalno. Znači, tebi trenutno kasni ciklus? Ne znam, stvarno ne znam. Pa znaš kada dobijaš? Pa ne mogu se sjetiti tačno. Tako da, čitala sam baš toj tableti, ona nekad dobiješ prije, nekad kasnije. Ovdje su hipotetička pitanja istinita i uvek se uspostavilo da su istinita. Zašto je tebe baš tiko hipotetičko pitanje? Ma, zato što sam pričala sa Đedovićem, pričali smo o tom datumu kad sam popila tabletu, a čitala sam i jučer da to može da kasni, da to može da i poremeti. Jesi tražila test od produkcije? Ne.
Evo, ja bih zamolila Milana Miloševića. Ne, ja to ne, da ti kažem. Što ne bi uradila? Što odmah ja, ako budem, ja imam 35 godina, ja nemam 20 godina, ja još imam 40 godina. Tako da nama nisu potrebni ti ponedeljci da mi pravimo ikakav test. Mi to možemo na drugi način. Nismo mi djeca, nismo mi mladi. Tako da, znači sumnjaš? Ma nije da sumnjam, nego ako naravno ne dobijem još neko naredni period, da normalno je da napraviš test. Ali s tim da ja nisam ovdje imala... Ti hoćeš krijući da gradiš u WC-u? Ne krijući, nego naravno da bi se znalo. Nego ne želim da mi tu bude ponedeljak i da mi neko dolazi praviti test. Ja nemam 20 godina, nego 35 imam već curicu kuću. Evo, da bih mogla ja sa tobom da uradim test ako ne dobiješ još dve nedelje. No, mogla bih ga napraviti sama. Ja mogu ja da uđem s tobom u toalet. Pa što, zašto bi ti, eto, ja pa da uriniraš predamnom i da držimo onu trakicu zajedno. Pa neću sigurno ga ubaciti u vodu. Pa dobro, da li mogu ja sad da prisustvujem tome? Može. Evo, ja ću lično tražiti test od produkcije, ukoliko ne dobiješ u roku od nedelju dana, i uradit ćemo zajedno taj test. Jel može? Može. Dobro, Analice. Ništa, odoh i ja da se spremam, evo lepi Mića. Mićo! Kaži, Gino, moja dobra. Izvoli da čestitaš. Ja sam, a da se gleda. Svetan rođendan, nakon šefu, da si živi zdrav, ti sam pomoci. Hvala Mićo, hvala Anali, hvala i vama poštovani gledoci i slušalci što ste bili na frekvenciji 91.3 MHz. Družimo se svakog petka, još malo je ostalo, sedi Anali, još pet nedelja do kraja šesta, više ne znam još koliko puta se družimo. Obećavam vam da će biti ludo i spektakularno. Ovu emisiju nisam pripremila, sve je spontano išlo, onako kako sam ja smatrala da treba, s obzirom da je rođendan velikog šefa, pa sam mislila da će doći do, da će preko dana biti. Nisam ni spremala, iskreno da vam kažem, za 3 minuta napisala pesme, pitanja nisam ni smišljala kao uvek. Nadam se da vam je lepo bilo. Želim vam ugodan ostatak dana. Do sledećeg viđenja, doviđenja. A uskoro ostanite naravno uz kanal najgledanije nacionalne televizije Pink, jer sledi nezaboravna žurka, žurka povodom rođendana velikog šefa. 31. maje biće svašta, svega će se dogoditi. Očekujte neočekivano, malo će se i popiti, neko malo više, ko se koliko bude snašao, ovde je bitno biti i snalažljiv. Do sledećeg viđenja, doviđenja, ljubi vas i voli vaša Miksica, pozdrav za moju porodicu, podršku, volim vas najviše na svetu. Ja bih zamolila režiju da pustite ostale pesme koje su na spisku, da mogu uz muzičke numere da se spremam za isti, za rođendan velikog šefa i do sledećeg viđenja. Doviđenja, ljubim vas i volim i ostanite naravno uz najgledaniju nacionalnu televiziju Pink sa nacionalnom frekvencijom. Prijatno! Prijatno!